Projekat rekonstrukcije trotoara u ulici Lava Tolstoja započet je prošle godine. Kako tadašnji izvođač radova nije ispoštovao rokove i kvalitet radova, ugovor je raskinut i ovog leta sprovedena nova javna nabavka. Ove godine je javna nabavka za pozicije koje nisu realizovane ponovljena i pre 10 dana je praktično izvođač pirotska firma Kubik Trans uvedena u posao. Radimo dakle trotoare sa obe strane ove ulici, znači ova ulica kao što znate je veoma frekventna, spaja praktično dve najveće ulice u gradu Srpskih Vlara i Kozaračku, tu su i ambulanta Doma zdravlja, megamarket i stambeni kompleks je zaista jedna bitna saobraćajnica i na ovaj način ćemo poboljšati funkcionalnost pešačkog saobraćaja i pre svega bezbednost. Kada je reč o samom toku radova, trenutno, eto, kao što vidite, na jednom delu se već postavljaju behaton ploče, u onom tamo drugom delu se skida prethodna betonska podloga, vrše se pripremni radovi i zaista ovaj postavljanje takođe novih ivičnjaka i zaista za sada možemo biti zadovoljni dinamikom i kvalitetom radova. Ugovoreni rok je 60 dana, ali ja verujem da će znatno pre toga radovi biti završeni. Na trasi trotoara kod marketa Roda su dva stara stabla javora. Iako neki od meštana te ulice negoduju, na osnovu odluke nadležne stručne komisije, stabla će ipak biti uklonjena. Pre svake izrade projektne dokumentacije, kada se uređuju trotoari ulice, dužni da tražimo i dobijemo mišljenje komisije, odnosno nakon mišljenja komisije ide rešenje nadležnog odeljenja. Tako je bilo i za uređenje ove ulice. Dobili smo rešenje još januara meseca prošle godine da se uklone ova dva drveta iz razloga koje je stručna komisija navela u svom obrazloženju. To će biti i urađeno, a mi ćemo ovde u ovom pojasu iza nas, kao što možete već i da vidite, formirati jedan zeleni pojas u nekih 80 metara dužine, gde ćemo zasaditi, odnosno komunala će kasnije po svom planu i programu zasaditi nekih 10 novih stabala, takođe bit će oplemenjena ta površina i drugim zelenim kulturama, tako da ćemo, tako kažem, nadomestiti taj zeleni pojas, ali u svakom slučaju rešenje nadležnog odeljenja moramo poštovati, jer, kažem, takvo je stručno mišljenje. Prema projektnoj dokumentaciji, rok za završetak radova je 60 dana, ali Svilarovo očekuje da radnici Kubik Transa i ranije završe posao. Ukupna vrednost radova na rekonstrukciji trotoara u ulici Lava Tolstoja u ovoj godini je 4,2 miliona dinara.